Danas nije nikakva senzacija da vi vidite političara koji je u društvu sa osuđenim kriminalcem. Da. Pa Vučević se slikao sa snajperom koji je tad isto važio za jednog od dvoje, troje najvećih kriminalaca u gradu i on se opušteno slikao sa njim i ta slika je izašla u medije. To nije čak ni neki paparaco uvatio, nego je to bila slika na kojoj njih dvojica poziraju. Čoveka je ubila policija. Dakle, on je bio lice koje je bilo zadržano. Nije on bio kod komšije, pa da mi sad sumnjamo da li su došli policajci ili nisu. Čovjek je bio, vi kad ste lišeni slobode, a jedini ko je odgovoran za vas, to je Ministarstvo unutrašnjih poslova, pripadnici koji postupaju prema vama i prema vama ne sme niko drugi ni da postupa. Dakle, njega je ubila policija, ubili su ga policajci, koji su ga verovatno ispitivali tog dana. On je bio modar po tabanima, mislim, o čemu mi pričamo. Ne modar, nego njemu su tabani izlomljeni, bukvalno bili, i to piše u tom nalazu. Dakle, to nisu batine, to nije mogao jedan čovjek da uradi, ne može jedan čovjek tako da prebije nekog čovjeka, niti to može, takve povrede mogu da se nanesu za 10-15 minuta. Te povrede su nastale od konstantnog višesatnog batinanja tog čovjeka od strane više lica. Jedino što mi je drago što sam ja bio u prilici da budem tamo na Jovanjici, kada se to desilo. Tada sam još bio u uniformi, nas su poslali kao interventnu jedinicu policije da obezbeđujemo to imanje dok se ne uradi čitav uviđaj. I sad oni mogu da donesu kakvu god hoće presudu, ja znam što sam ja vidio svojim očima. Oni gepekuju ljude na ulici u kola bez tablica. Mislim, o čemu mi pričamo? I imamo tog nekog krička koji je umislio da je neki legija i onda on ide po ulici isto tako, on hapsi ljude. To je jedinica za... Takve jedinice koje cele ogreznu u takvom kriminalu, to je za gašenje. Da će od portirskih službi da napravi regrutne centre za ljude sa stadiona, sa ulica, sa ulaza iz noćnih klubova i da će njih da obuče uniforme privatnog obezbeđenja. Ja sam zapanjen. Dobrodošli na kanal Fighter. Naš gost i vaš gost je moj poštovani kolega Uglješa Bokić. Uglješa je novinar dnevnog lista Danas, međutim pre toga je imao i skoro 10-godišnju karijeru u MUP-u, Ministarstvu unutrašnjih poslova, jedno vreme je bio i policijski inspektor. Iz MUP-a je otišao, a vidjet ćemo zašto je došao u našu još nestabilniju novinarsku profesiju. Uglješa, hvala ti što gostuješ na Fajteru. Hvala vama na pozivu. Da. Pa evo ovako, ti si bio inspektor u opštem kriminalu, ili tako? Tako je, da. I sigurno nisi baš sanjao da ćeš da ideš u novinarstvo, međutim... Međutim, život piše romane. Da. Nisam sanjao, ali ne mogu da kažem da o tome nisam razmišljao u nekim fazama svog života, ali nisam nikad mislio da se bavim novinarstvom, naročito da će to biti baš poziv od kojeg ću da živim, koji ću da radim kao stalan posao. Si u Novom Sadu da si rođen, inspektor, stabilno sve, međutim... Pa, međutim, već dosta godina pre nego što sam napustio, ne može se reći dosta godina, ja sam radio 10 godina, ali recimo par godina unazad, postojalo je to neko nezadovoljstvo u meni, što lično nezadovoljstvo samim stanjem u MUP-u i neke stvari koje su se mene lično ticale, ali više ono zbog čega MUP i danas izgleda ovako kako izgleda i meni je to sve više počelo da smeta i da me pritiska i da u suštini razmišljam o tome kako bih mogao da izađem iz te priče, a da opet ne ugrozim neku svoju egzistenciju i egzistenciju svoje porodice. I to je meni bio neki plan da ja tako, što bi se reklo, lagano izađem iz te priče, međutim, ipak je došlo do nekog okidača koji je, na kraju sam presekao, izašao sam poprilično naglo
iz MUP-a nepripremljen na ono šta ću da radim kasnije. Ti si sporazumno otišao. Ja sam sporazumno otišao, da. I to mi je bilo vrlo važno da izađem na taj način iz MUP-a i da danas ne može niko da kaže da sam ja najuren ili da sam... Ja sam završio svoju karijeru u policiji bez jedne disciplinske prijave. Moj dosije, pod navodnicima, da ga tako nazovemo, je beo. Čisto. Da. To je prazan papir. Okidač je bio, da, o tome sam ja i ranije pričao, u to vreme, to je bila godina kada se u Novom Sadu vodila borba za očuvanje šodroša, pošto sam ja sam ribolovac, meni je to hobi, ja tamo imam i čamac i vezan sam za tu vodu, ali... To je rezervat prirode. Da, nije on nikad dobio status rezervata prirode, iako ga je verovatno zaslužio. Da, pa Novosađani su vezani za taj deo, naročito onaj tamo deo, taj deo Novog Sada koji je blizu, jer vi stvarno, on jeste tik uz grad, ali vi kad dođete na to područje, nemate taj osjećaj da ste u gradu, tamo su još uvijek oni ribarski čamci i jedna šuma, tišina. Naravno da je tu postojao tu prostor da se to napredi, da se to možda malo uredi, možda je bio zapušten u neku ruku, ali ta priroda je imala veliki potencijal. Tu je predviđen taj most koji je išao, koji i dalje ne vidim potrebu za njim, ali dobro. I uglavnom, ja sam išao i ja sam javno podržao, kad kažem javno, ja sam tada imao sam društvene mreže, nisam imao tu priliku da istupam u javnosti, nisam ni imao želju. Ali ja sam javno u smislu da su to svi znali, ljudi koji su u mom okruženju, pa samim tim i na poslu, da sam ja izuzetno protiv tog projekta i da sam ja sam odlazio tamo u svoje slobodno vreme. Da daš podršku ljudima koji su protiv devastiranja prirode. Ja sam tamo išao kao građanin i ništa, to nije mene iskreno niko dirao zbog toga dok nije, to je trajalo celo leto, onda tamo pred jesen, na kraju valjda nije moglo više da se čeka, onda su tamo došle jake policijske snage. Ja nisam tu učestvovao tada u tome kada je došlo, mislim, bilo je vam pametno da ja sad stojim na kontrastrani, a tu mi došle kolege, prosto nije ni spojivo sa službom. Bilo mi je teško da sve to gledam, ali i tu sam već počeo da se lomim i onda taj trenutak kada, u suštini, kada je mene moj komandir zvao u kancelariju jedno jutro i samo mi je rekao da mora da me vrati uniformu zato što mu je to naređeno od strane višeg od njega. Mislim, ja i on smo imali otvoren razgovor, nije njemu bilo baš najprijatnije što mora na taj način da priča sa mnom. I sad, meni nije bio problem to što ću ja da se vratim u uniformu, ja sam i pre toga radio u uniformi i prošao sam kroz skoro sve delatnosti u policiji, da tako kažem, bio sam i pozornik i u patroli i u dežurnoj službi, mislim, prošao sam dosta tih, dosta segmenata rada u policiji i ne smatram da je uniforma ništa manje, to jest ništa lošiji posao od onog koji se radi u civilu, svako ima svoj posao i jedan drugog dopunjuju, ali ne na taj način, nisam to hteo da dozvolim da me tako neko ponizi, pritom ništa formalno protiv mene nije niko imao i nisu imali ni šta da pokrenu formalno. Ja sam bio tamo kao građanin, meni ne može formalno, ja ne mogu da odgovaram za to, ja nisam zloupotrebio svoj položaj, ja nisam tamo odavao neke službene tajne, niti sam ih ja znao iskreno, pa da ja sad tamo nekom nešto govorim. Uglavnom, to je za mene bilo poražavajuće da ja na taj način to prihvatim tek tako i sećam se da sam otišao iz kancelarije i onda sam se vratio posle 2-3 sata i znam da sam rekao komandiru da ja sutra sigurno neću doći na posao i da je njemu samo na njemu da li će da mi da moj godišnji koji sam imao još uvek i stari i to sve, ili ću ja da otvorim bolovanje. I on je onda meni rekao, pretpostavljam da se on nadao da ću ja da se malo oladim, pa mi je dao godišnji odmor. Mada sam ja već tada, tog trenutka sam ja znao da se ja više nikad neću vratiti u službu. I stvarno je tako i bilo, posle tog godišnjeg odmora imao sam ga dosta, još neko vreme sam bio na bolovanju i praktično
to je bilo posle 9-10 meseci. To je pre 3 godine bilo, tako? Da. Napustio si MUP i ne kaješ se. Nema, ne kajem se uopšte. Jer kako vreme ide, samo dobijaš na nekoj potvrdi, a pričat ćemo o tome. Da, ali sam se, iskreno, ja se kratko bavim novinarstvom, ja se novinarstvom profesionalno bavim 1.5 dana i pre toga nešto malo honorarno i tako, ali ja sam više na sebi uspeo da uradim za ovih 1.5 dana u ovoj profesiji nego za 10 godina u MUP-u. Tako da s te profesionalne strane prvo mi nije krivo, onda mi nije krivo i kad vidim sve ovo što se dešava i to nije bilo davno, ali recimo da je sad duplo gore stanje u policiji nego onda. Da. Sad bi, kad smo već kod Novog Sada, ti si mi, da smo pili kafu pripremajući ovu emisiju, rekao, pa nisam iznenadio da Novi Sad u stvari i tako je vreme nema hipoteku nekog starog podzemlja, pošto si radio opšti kriminalitet, to ko je bio Dugi Lajinović, Neša Opačić, Voja Škrbić. Da, pa mislim, nije kao Beograd bio nikada, imao je te svoje, da kažemo, pod navodnicima žestoke momke, niko od njih više nije ni živ, ja mislim. Ne da mislim, sigurno, osim ovog Saleta Mutavog, on je kao zaštićeni svedok bio u ovom... A to je Miljković ovaj? Ne, Sale Mutavi je ubijen. Ne, Sale Mutavi. Đura Mutavi. Đura Mutavi. Da, Đura Mutavi. Ja sam napravio. Da, iz Zemunskog klana. Đura Mutavi, Suvajđić. Da. On je živ, on je... Zaštićeni svedok. Ne znam da li ga još uvijek čuvaju. Znam da sam čuvao njegovu ženu jedno vreme, još dok sam počinjao da radim. Ali to su bili ti neki kao žestoki momci koji više nisu ni živi. To ne znači da u Novom Sadu nema kriminala, ima ga i tekako i na veoma visokom nivou, ali... Nema tog, nema podzemlje kao ikonografija. Taj hardcore narativ koji je nekada postojao, jer ja se sećam, ja sam bio dete, nisam čak ni u policiji radio, u stvari bio sam momčić, ajde recimo, Voja Škrbić, gde se pojavi, on se pojavio, to je bila pojava, kada on dođe negde, to ne može da prođe nezapaženo. U najblažem slučaju on će uzeti muziku sebi pa će biti u centru pažnje, ali verovatno će tu da izbije i neki opšti kušlus. I to je ono što je ostalo bilo od 90-ih, to je nestalo, bukvalno posle Sablje je to nestalo. Ok, Voja je ubijen tek tamo 2013. ja mislim, ali on je posle toga isto ležao u zatvoru, on je praktično izašao i par godina još prošlo dok nije ubijen. Nema tog takvog kriminala više, da mi imamo sad neke momke koji tu ulaze sa nekim kajlama od 1,5 kila na vratu, da sa pištoljima sedaju, to više nije na tom nivou. Danas je to sve nekako malo više u oblandu, da tako kažem, i u celofan. I možda su to i ozbiljniji kriminalci od onih koji su bili 90-ih. Finansijski teži svakako. Pa i finansijski i po uticaju, prosto moć imaju veću. To što oni ne prave incidente po lokalima i nisu toliko vidljivi običnom svetu, vi ne možete njih sad da vidite tek tako, oni pripadaju nekom jet setu danas i nekoj recimo kvazi eliti, da je tako nazovemo, znači koja postoji i oni sebe tako i doživljavaju. Ja mislim da oni sebe ne doživljavaju kao kriminalci, iako vrlo dobro znaju šta rade. Mislim da su sebe ubedili da su oni kontroverzni, moćni biznismeni. Da, obično se spominju neka imena kao neki Boske, neki Goranac. Da. To i ovi opozicioni političari ih prozivaju, ali to je, što ti kažeš, oni su biznismeni, ili tako? Dobro, da, jeste. Ne možemo reći da su samo biznismeni. Goranac je, on je ležao u zatvoru ne malo godina, on je osuđena ličnost, kako da kažem. Ne možemo o njemu pričati kao nekome ko nikad nije imao problem sa zakonom, daleko od toga. Boske je neko ko... Meni dan danas nije jasno kako je on uopšte postao to što jeste. Ako on jeste to što jeste, mislim da je malo, njega su dosta izreklamirali i opozicijani političari, napravivši od njega nekog opasnog momka. Ja sam se s tim čovekom par puta i sreo
i znam za njega dok sam radio u MUP-u. Ja ne znam, on meni ne deluje kao da ima takav kapacitet, iako je stekao velike pare je zaradio i danas sa EPS-om radi. On ima novac i preko... Čekaj, on ima veze s navijačima? Pa on je nešto, ali on nije bio nikada neko ko je bio broj 1 na tribini, razumete? Pa da mi pričamo sad o nekom opasnom momku, nekom Boskitu. Bio ništa posebno, kako da kažem, u tom nekom smislu. Kako je on odskočio, mislim, znam kako, znam na koji način sada ima novac i to ne treba sad biti mnogo pametan kada o tome pričamo. Neko ko je toliko mlad, on je mlad, ja mislim da je možda tu negdje, možda je čak i mlađi od mene, da takve poslove ima gde on očitava brojila po celoj Srbiji, zamislite vi koji je to posao, i da neko tako nekoj firmi to dodeli nekom Montopu, mislim, to je smejurija. Dok Guranac je već neka ozbiljnija priča u tom smislu da to je opasan čovjek koji ima kriminalnu prošlost iza sebe i koji je relativno donedavno važio za, recimo, prvog čovjeka podzemlja u Novom Sadu. Sada se i tu nešto navodno se dešavaju neka previranja, ali, kako da kažem... Spominje se sve to nešto, ali se jedno vreme kao kružilo, bar odavde gledano, iz Beograda, da nekakav klan Srba iz Bosne i Srba sa Kosova, da su to kao... Pa to sa Kosova, mislim, povezuju sa Zvonkom Veselinovićem i on jeste neka, to je ta linija hijerarhijska koja ide, ne pričam ja sad nešto što ljudi ne znaju, mislim, što je neka tajna, Bog zna kakva, to ide direktno od Andreja Vučića koji je prosto zadužen za Vojvodinu, pošto je ova vlast podelila Srbiju na feude, njegov feud je Vojvodina, a u Vojvodini je glavni grad, to je formalno glavni grad, ali je administrativni centar i najveći grad Vojvodine, Novi Sad, i normalno da će tu biti najveći interesi. I to se, dakle, spušta od Andreja do Zvonka Veselinovića i dalje to ide sad na ove ljude koje smo spominjali, dalje se to širi. Da, Vučević je tu isto jedna bitna karika i dan danas u Novom Sadu, iako on je već koliko je, 2,5 godine nije gradonačelnik Novog Sada, pa je bio ministar, pa pita se sigurno, mislim, ne pita se sigurno Žarko Mićin ili ovaj prošli kome sam ja, evo, već i prezime zaboravio. Nemoj da mi pitaš da li mogu da se setim. Pa, evo, sad, iskreno, evo, stao mi je mozak. A bukvalno... Pa imaju i Beograd gradonačelnika, nekog što svi kažemo Čičić. Čičić, da. Da, tako i Novi Sad, da. Čičić, samo što u beogradski Čičić meni je krivo, jer ipak je reč o nekom lekaru, jel, koji leči decu i to sve, da je sebi to dozvolio, da ga umjesto sa profesore, sa doktore oslovljavaju sa Čičić, ali dobro, to je njegova... A stvarno se niko ne zna čemu. Da, ali setit ću se vjerojatno u toku emisije kako mi bude. Ne, Babić. Nema veze. Eto koliko je bitan čovjek. Pa koji beogradski Čičičić. Pa otprilike. Pamte se one kućice za ptice i to. Da. Tako da šalno stranu, ali Vučević je i dalje neko ko se u tim krugovima još uvijek što pita, što je neko ko sprovodi određene interesne... Znači, krov je sad definitivno politika. Pa naravno. Ako je one stare krimose nadzirao DB kao, a sad političari su sve to preuzeli. Da, tu je isto razlika između oni jesu i ti stari kriminalci bili u nekoj vezi sa državom. Da. Ali... Za prljave poslove... Ali ja sam, mislim, sad, pripadam generaciji, ja sam bio dete 90-ih. Nisam aktivno pratio šta se dešavalo, mada smo i mi deca onda znali čak za neke, za Arkan ili tako neki ljudi. Ali političari, imam takav utisak da političari nisu se vezivali svojim imenom za nekog takvog kriminalca. Tu je DB radio ono što danas se izgube, a to je da je on na sebe preuzeo, služba je bila tada na sebe preuzela
to, mi ćemo se baviti prljavim stvarima i mi ćemo biti u blatu do nosa, ali će ovi, zato političari iza biti koliko toliko čisti. Sad se tu nešto totalno izgubilo i vi sad možete da vidite da danas nije nikakva senzacija da vi vidite političara koji je u društvu sa osuđenim kriminalcem. Pa Vučević se slikao sa snajperom koji je tad isto važio za jednog od dvoje, troje najvećih kriminalaca u gradu i on se opušteno slikao sa njim i ta slika je izašla u medije. To nije čak ni neki paparac uvatio, nego je to bila slika na kojoj njih dvojica poziraju. Ajde da sada pričamo o stvarima iz policije koja zaista u poslednjih godina doživljava, ili se moj samo utisak poslednjih godina, baš duže vreme, prosto neverovatne stvari, preobražaj, da mnogi mladi, perspektivni ljudi kao ti su otišli iz policije, ali to je jednostavno. Evo da krenemo od, kako ih obično krste na društvenim mrežama, o mitskim bićima. Nije Zagorka Dolovac, nego je mitsko biće služba unutrašnje kontrole. Da, sektor. Sektor unutrašnje kontrole. Ti si mi u jednom trenutku rekao, ljudi greše. Šta je namena službe sektora unutrašnje kontrole? Sektor unutrašnje kontrole je jedno, bi trebalo, da je jedan nezavisni organ Ministarstva unutrašnjih poslova i oni se zato i zovu sektor. Dakle, oni ne pripadaju ni direkciji policije, niti nekim drugim granama u MUP-u, kada gledamo tu hijerarhiju. Mislim da su samo ministru... Oni da. Oni, kad vi gledate tu šemu Ministarstva unutrašnjih poslova, pa sad ako vam je gore ovako ministar, ta prva odmah do njega će vam biti sektor unutrašnje kontrole. Kao što imamo, na primjer, sektor za vanredne situacije, jel? Oni su isto MUP, vatrogasci, spasioci, ali nisu deo direkcije policije, tako isto i sektor unutrašnje kontrole, znači to bi trebalo da je jedan nezavisan organ kome je nadređen ministar, to jest oni bi trebalo da polažu, da tako kažemo, račune ministru i nego neki vrhovni kontrolor je Narodna skupština. Dakle, to su institucije koje kontrolišu sektor unutrašnje kontrole. Sektor unutrašnje kontrole služi kao, da tako kažemo, to je policija u policiji. Znači, to su policajci za policajce. Znači, kad god mi imamo, kad god postoji sumnja da je neko u Ministarstvu unutrašnjih poslova, njen pripadnik, da je izvršio neko krivično delo, naročito ako je to krivično delo vezano za korupciju, za neka druga specifičnija krivična dela, to spada u nadležnost sektora unutrašnje kontrole i sektor unutrašnje kontrole postupa po tome, dakle, po svojim saznanjima, kao i po prijavama građana. Dakle, ako sad građanin smatra da je neki policajac izvršio bilo kakvo krivično delo, naročito koje se tiče ili korupcije ili, na primjer, zlostavljanje i mučenje, što je vrlo često i specifično krivično delo za pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova, tu postupa sektor. Sad, taj sektor unutrašnje kontrole je poprilično besmišljen, oni se ponašaju poprilično arogantno i bahato, baš iz tog razloga, jer iznad njih je samo ministar, koji je politička ličnost, znači iznad njih nije neko službeno... Neki profesionalac, tako je, iznad njih je političar. I mi imamo sad, mislim, sve to oko Skupštine je meni malo smešno kad neko tamo kaže, dobro, kontroliše Skupština, ali ko kontroliše Skupštinu? Skupštinu kontroliše većina koja je u toj Skupštini. Koliko sad tu neka opozicija, iako su njeni predstavnici u svakakvim odborima, jel? Ali i ti ljudi koji su odborima, i u tim odborima su oni manjina. I ja ne vidim sad na koji način Skupština, pa mogu da kritikuju i da iznose eventualnu javnost, postavljaju pitanja i tu se njihova priča završava. Zbog toga je sektor postao jedan otuđeni organ koji je počeo u stvari da selektivno postupa i da vodi slučajeve isključivo onako kako to u tom trenutku odgovara vlastima i političkom vrhu ove zemlje, a ne u interesu
Ministarstvo unutrašnjih poslova i generalno pravde, ako ćemo na kraju krajeva, već dakle, isključivo politički interes. Da, ali nisam slučajno počeo od ovog sektora unutrašnje kontrole. I postoje dva baš drastična primjera. Evo sad već ima 15 meseci. Velika afera, nestanak male Danke Ilić, brat osumnjičenog Dalibor Dragijević je prema nalazima, prema mnogim svedočima, nalazima obdukcije, tučen do smrti u policijskoj stanici u Boru. Je li ima tu neki rok, 15 meseci je prošlo, da neko kaže mi ne možemo da saznamo ko je, postoje kamere, čovjek je tučen do smrti. Ne postoji rok, u zakonu prosto za istrage nema roka. Vi imate i sad neke istrage koje su otvorene već 30 godina, 20 godina. Pa evo sad se predao ovaj što ga sumnjiče da je ubio generala Boška Buhu. Posle 20 godina. Posle 20. Ta istraga je otvorena, kako da kažem, to je otvoren slučaj bio. Ali šta je šta je teško, zna se ko je sa tim ubijenim došao u kontakt. Ne, nema tu ništa teško, vidite, ja nisam radio u FBI-u, pa da ja sad mogu da se razmećem ovde, ne znam nija kakvim policijskim znanjem i policijskim metodama ili ne znam šta, ali ubistvo Dalibora Dragijevića je nešto što je trebalo i što može i što je moralo biti rešeno pa recimo za nekih, pa puno je i mesec dana. Jer vidite, vi imate sad, nema potrebe da mi tu sad pazimo šta pričamo. Čovjeka je ubila policija. Dakle, on je bio lice koje je bilo zadržano. Nije on bio kod komšije, pa da mi sad sumnjamo da li su došli policajci ili nisu. Čovjek je bio, vi kad ste lišeni slobode, jedini ko je odgovoran za vas, to je Ministarstvo unutrašnjih poslova, pripadnici koji postupaju prema vama i prema vama ne sme niko drugi ni da postupa. Dakle, njega je ubila policija, ubili su ga policajci, koji su ga verovatno ispitivali tog dana. I mi sada pričamo posle 16 meseci da li je nešto moguće ili nije moguće uraditi. Ako vi znate, za bilo koje krivično delo, ne vidite sad za ovo, ako vi imate, pazite, bilo kakav slučaj i vi sad sigurno znate da je u tome učestvovalo 10 ljudi, a nije ni ovde više, pa nije njega saslušavalo 150 policajaca, to je par ljudi bilo. Dakle, vi već imate nešto da na slepo da pipkate. Imate ljude već koji su radili s njim. Razumete? Ne postoji opravdanje za ovo nikakvo, sem da prosto MUP ne želi da reši ovaj slučaj. I za to je odgovoran ministar unutrašnjih poslova, zato što je on direktno nadređen sektor unutrašnje kontrole koji vodi ovaj slučaj. Dakle, on je prvi koji je trebao da preduzme mere prema sektoru unutrašnje kontrole, prvo prema načelniku sektora unutrašnje kontrole, kao prvom u tom hijerarhijskom lancu, a onda dalje i prema policijskim, to jest pripadnicima sektora unutrašnje kontrole koji neposredno rade na tom slučaju. Znači, mere su morale biti preduzete. Vidite, mi imamo situaciju, ja sam radio, ja taj slučaj pratim i dan danas, iako sad možda nije medijski aktuelan, ali ja sam čitao i nalaz sa obdukcije, pa ja takve povrede nisam davno pročitao. Ja otprilike mogu da zamislim kako je taj čovjek izgledao čitajući te povrede. On je bio modar po tabanima, mislim, o čemu mi pričamo. Ne modar, nego njemu su tabani izlomljeni, bukvalno bili, i to piše u tom nalazu. Dakle, to nisu batine, to nije mogao jedan čovjek da uradi, ne može jedan čovjek tako da prebije nekog čovjeka, niti to može, takve povrede mogu da se nanesu za 10-15 minuta. Te povrede su nastale od konstantnog višesatnog batinanja tog čoveka od strane više lica. I ne postoji drugačiji način kako neko može na takav način, na tako svirep način da se ubije. I mi sad imamo ovdje i sad šta se dešava? Pošto to vodi, taj slučaj je zadužilo više javno tužilaštvo u Nišu. Ja mislim da sam se ja Nišu obratio pa bar jedno 15 puta povodom tog slučaja. I ja svaki put dobijam istu informaciju
ovo tužilaštvo je poslalo potrebna zahtev za prikupljanje potrebnih obaveštenja sektora unutrašnje kontrole, više puta urgirano, još uvek čekamo odgovor kad budemo dobili, onda će oni obavestiti javnost. Pazite, 16 meseci sektor unutrašnje kontrole ne postupa po zahtevima tužilaštva da im se dostave potrebna obaveštenja. To znači da ili neće ili nisu ništa uradili do tog trenutka. I mi sad pričamo ovde, dok nas dvojica pričamo, mi imamo situaciju da ti policajci, ne čak ni obični građani, nego policajci koji su od batina ubili čoveka, pritom su ubili osumnjičenog i potencijalnog svedoka jednog slučaja koji će jako teško biti rešen. Upropastili su slučaj, ubili su čoveka na pravdi Boga. I mi sad pričamo o tome da ti policajci sad, dok nas dvojica pričamo, oni dalje obavljaju posao policajca, kao i onaj pošteni policajac koji nikad nije ništa prekršio u svojoj službi. To je jedna bruka, sramota i nešto što je nedopustivo za Ministarstvo unutrašnjih poslova, pa sve da smo najgora država na svetu. Da. Nakon toga, dešava se u tvom Novom Sadu, u policijskoj stanici, stariji čovjek, 74 godine, Ilija Kostić, je do te mere pretučen, a zna se od kojih pretučen, moraju na operaciju testisa i tako dalje. Ponovo se prave mrtvi, ništa se nije desilo. Da. To je dosta slična priča kao sa Dragijevićem, samo što tu sad imamo i tužioca iz Sremske Mitrovice koji, po svemu sudeći po onome što ja do sad imam informacije, prosto imam utisak da tužilac nije dorastao poslu koji je dobio. Mi pričamo sada o tužiocu ili tužiteljki, ne znam, mislim da je tužiteljka, koja nije uspela da sprovede prepoznavanje, najobičniju jednu radnju, dokaznu radnju. A kako je onda nesno? Ona neće to da uradi. Pa ili ne zna. Izvini, ko je taj što ne zna to da uradi, da prepozna? Ovo je oštećeni... Ne, ona nije uspela da dovede, ona nije uspela markirante da obezbedi za to prepoznavanje. Eto. A to se sve dešava i to će se dešavati i dalje u budućnosti. Dok god imamo tužilačku istragu, mi sad imamo takav pravni sistem i da naš zakonik o krivičnom postupku je tako baziran da je tužilac, pazite, nama je tužilac kao alfa i omega istrage, a policija bi trebalo da bude instrument tužilaštva preko kojeg će to tužilaštvo dolaziti do dokaza i koje će sprovoditi neke ostale mere i radnje koje su potrebne tom tužilaštvu da bi rasvetili neko krivično delo. I sada mi imamo tužioca koji bi trebao da je glavni u istrazi bez pogovora, ali koji apsolutno nema nikakvu moć nad Ministarstvom unutrašnjih poslova. Znači, taj tužilac, sad sve i da hoće, recimo u slučaju Dragijevića, mada ja ne mislim da je to tako, da baš je tužilaštvo sad nešto da je zapelo i nije, da se razumemo, ali sve i da jeste. Tužilac nema apsolutno nikakvu mogućnost, nema nikakvu moć da kazni te policajce koji ne postupaju po nalogu tužilaštva, koje je, opet kažem, glavno u istrazi. Već tužilac najviše što može da uradi je da urgira kod njihovog nadležnog starešine, neposrednog starešine, da se eventualno ti policajci kazni. Ali on nije apsolutno obavezan da to prihvati. Znači, nema nikakvu obavezu zakonsku da on prihvati tu urgenciju tužilaštva. Tužilac često u slučajevima u koje vodi, čak nema pojma ni koji policajci tačno postupaju po tom krivičnom delu, koje je njegovo, na njegovom zaduženju. I to je nešto što je nakaradno i to može da se reči samo tako što će ili tužilaštvo dobiti veće ingerencije ili će se napraviti tužilačka policija, dakle, koja će da postupa isključivo po krivičnim delima. To je postalo neophodno. Imali smo i sad slučaj, ne znam da li znaš, ovaj slučaj oko Generalštaba. Navodno, ja kažem navodno, tužilaštvo je dalo neke naloge za hapšenje, ali to policija nije mogla... Ne, na kraju su sproveli hapšenje. Ono što ja znam, što sam od više ljudi iz tužilaštva čuo, da za tog Vesića, što je bio, Vasića, izvinjavam se, koji je bio VD direktora u to vreme, da izdat je bio nalog za njegovo hapšenje i navodno
da SBPOK nije hteo da ga hapsi i da je to trajalo, taj vakum da je trajao jedno 7-8 dana, dok na kraju nije tužilac postupajući otprilike bio do te mere iznerviran da je hteo u medije da izađe. Da. I da je onda Nenadić morao da je pravio sastanak sa Dačićem, sa Cmolićem, sa ne znam kim, i da je bukvalno rekao da to mora da se uradi. Ne zato što on to nešto je želao, nego prosto nije imao izbora i onda je, ali o tome sam sad malo prepričao. Dakle, mi imamo, policija načelno bi morala da postupa po nalozima tužilaštva. Da. Ali mi smo u ovoj situaciji imali bukvalno odmetnutu jedinicu, to je službu u okviru UKP-a, koja nije htjela da postupi po nalogu tužilaštva. I sad, mislim, taj Generalštab će baš biti zanimljiv, ja očekujem narednih dana. Pa to može baš da ide daleko. Jer radi se ipak o porodici predsjednika Amerike, mislim, to je... Ma da, ali to je dosta traljavo i bahato urađeno. Čovjek je došao čovjeka su izabrali za VD-a i on je napravio dokument koji je trebao da se pravi na osnovu mišljenja i iskaza, ne znam, 5-6 institucija i 20-30 stručnjaka koji su trebali da napravi dosije te zgrade Generalštaba i da onda on napravi tu inicijativu da napiše, ako oni svi daju saglasnost, da on treba da izgubi status kulturnog dobra. A on je došao na posao i bukvalno uvuko, što bi se rekli, papir u mašinu i sam napisao čovjek to. I on je to priznao u sudu. I onda je to išlo kroz Ministarstvo kulture u vladu na odluku i niko se tamo u Ministarstvu kulture i vladi nije zapitao, čekajte, da li je ovo realno. Da mi dobijemo jedan papir, a treba da dobijemo čitav predmet ovoliki. Kao super, stigao je taj jedan papir. I plus taj čovjek je priznao u tužilaštvu što je uradio. Samo nema motiva. Zašto bi on to radio sam? I komu je malo pomagao? Pa ne, zašto bi sad on došao i to uradio za čije babe zdravlje? Da. Tako da ja ne znam kako će, ne bih volao da budem na mestu određenih ljudi koji su sad na visokim pozicijama, jer mislim da čak i da neko više i sad da hoće neko da to zustavi, prosto mislim da će to teško ići. A sad imamo jedan slučaj koji se na isto se svodi, gde policija uradi sve što treba. Da. Ali suđenje, recimo slučaj plantaže Jovanjica. Pompezno otkriveno, zaplena najveće plantaže droge u Evropi, Jovanjica. Prošla je 5. godina. Da. Ništa. Sada, režimski mediji, BIA i ko već, optužuje policajce koji su rešili slučaj. Da. Pa, to je, mislim, ja se ne čudim tome. Sad, ja volim jedino, mislim, malo je sebično, ne, volao bih da taj slučaj dobije epilog kakav zaslužuje. Jedino što mi je drago, što sam ja bio u prilici da budem tamo na Jovanjici kada se to desilo. Tada sam još bio u uniformi, nas su poslali kao interventnu jedinicu policije da obezbeđujemo to imanje dok se ne uradi čitav uviđaj. I sad oni mogu da donesu kakvu god hoće presudu, ja znam što sam ja video svojim očima. Ne treba da neki sudija da mi rastumači. Ja znam kroz 10 godina bavljanjem posla da prepoznam šta je marihuana i šta je skank. Ne treba za to, meni lično ne treba nikakav sud da me ubeđuje u to. Sad, druga je stvar kojom to ide, kojim to putem ide. Ali ako neko imanje čuvaju pripadnici državnih službi bezbednosti. I vojnih i civilnih. I vojnih i civilnih. I sad mene neko treba da ubedi da je to tamo bilo sve legalno. Pa ja toliko glup nisam, evo, bukvalno nisam glup. Ne smatram sebe glupim čovjekom. Sad, šta se tu dešava, vidimo svi policajci koji su, to je možda posljednja akcija policije koja je udarila poprilično visoko i zadala jak udarac, pritom gurnuši prst u oko i vlastima i BIA i vojnim službama bezbednosti. I mi sad imamo da su ti policajci
progonjeni, da im je život u opasnosti, da su se čuvali jedno vreme međusobno, pa da ih je na kraju preuzeo SAJ. Sad, da li smo mi dovoljno uradili kao društvo da zaštitimo te ljude, ne znam, ali sam ubeđen da ih neće slomiti. Ja sam ubeđen da te ljude neće sigurno slomiti. I da će doći vreme kada će ti ljudi ponovo biti na onim pozicijama na kojima zaslužuju da budu. Ja sam ubeđen u to. Bez obzira kako se završila ova Jovanjica. A ona će se završiti onako kako, očigledno kako vlast bude htela da se završi. Mada da im je lako da je završe, završili bi oni i to. Da je lako, završili bi je. Današnja vlast, dosta i prethodna, ruku na srce, a ovi su doktorirali. Glavne poluge su kontrolisani mediji, sve televizije s nacionalnom frekvencijom, svi štampani od 11 dnevnih novina 9 drže pod kontrolom. Da sam danas. Danas i novu, da, što ja znam, da. I BIA. Da. BIA je postala servis partija. Da, to je postala definitivno jedna partijska služba. Koje su tvoje iskustva? Pa nemam ja lično iskustvo sa tim ljudima iz BIA. Mene nikad, ja nisam imao posla sa njima nikad, bar da ja znam. Možda i imam posla, ali još uvek ne znam. Ali iz onoga što ja vidim, prvo, ta služba je degradirana kadriranjem u službi i ono što je sad njima jako zanimljivo, ja mislim da se 90% službenika bavi time šta je ko napisao na Twitteru, na Facebooku, a onaj jedan manji deo se bavi tim stvarima kao što je Jovanjica, kao što su te neke velike stvari. I u suštini sad se sve više BIA koristi, sve više se oslanja, Vučić se sve više oslanja na BIA. To nije bio slučaj s početka, ja se sećam kada je on došao na vlast i nije toliko BIA bila u prvom planu i nije toliko spominjana bila. Sve do negde do Gašića, eto. Da, kad je Gašić postavljen. Partijski čovek. Partijski čovek. I sada opet partijski čovek. I sad će stalno biti, dogod se oni prosto neće više odustajati od te priče. Da. I gledat će uvek da tamo ostave najlojalnije. Mislim da tu sad nema nekog, Bog zna kakvog popravnog za nas, dok god je ova vlast sad na vlasti, dok god je ovaj režim na vlasti, jer ne vidim kako se tu sad nešto može promeniti mnogo, ali definitivno ako se dogode neke promene, ako neko zaista misli da se ovde dese neke suštinske promene, ta BIA je nešto što bi bukvalno trebalo ugasiti i napraviti novu službu. I ja sad kad to kažem, ja sam stvarno mrtav ozbiljan. Jer mi, sad da nema te... Građani od nje koristi nema. Mi koristi nema. Mi koristi od BIA nema. To što tamo piše, da oni brinu o našoj, oni čuvaju bezbednost. Piše na Tarabi, da. To piše i na Tarabi, tako. Tako da, sad da BIA ne radi 15-20 dana, dok se ne bi sproveo novi neki konkurs, ima tu ljudi verovatno koji su zaslužili dosta. Sigurno. Ne bi mi to, ni mi ni država, sigurno ne bi osetili. Oni ovako se bave time šta sam ja napisao na tweetu ili vi ili Pera ili Đoka, to je njihova osnovna stvar. I gde će kome da ubace špijunski softver u telefon, kako će kojeg aktivistu, nekog studenta jadnog da uzmu, da ga isprepadaju tamo, da mu kaja mi smo sad BIA, pa ti sad treba se isprepadati. To je njihov posao. Ja ne vidim zašto bi mi sad osetili da njih, ali ja bih stvarno ugasio. Bukvalno bih ih ugasio. Sa RTS-om, jedne prepodne, jedne popodne. Pa ne, RTS nama ne treba, mi nismo... RTS nam stvarno ne treba. Pa ne, nama uopšte ne treba državna televizija. Mada slagalicu da ostave... Pa dobro, slagalicu, ja sam jednom bio slagalicu. Tako? Kako si prošao? Izgubio sam, ali tesno je bilo, ali dobio je dobar takmičar, mislim da je bio u polufinalu na kraju. Dobro. Izgubio od finala, I lepe su voditeljke vremenske prognoze, ja bi to ostavio... Ne, nama stvarno ne treba, nama ne treba državna televizija, nama ne treba javni servis. BIA i RTS. Da, pa ne, moramo imati... U Novoj Srbiji. U Novoj Srbiji moramo imati, službu bezbednosti moramo imati. Ma naravno. Ali državnu televiziju, to jest javni servis, ne moramo da imamo. Ja mislim da mi nismo kao društvo, da mi nemamo kapacitet
da imamo nezavisan javni servis. Ja to ne mogu da zamislim. Da sad, niti on nikad to i bio, ako ćemo ruku na srce. Valjda će se, logično je da se nekad ponovi 6. oktobar. Pa ne može da se ponovi jer se nije ni dogodio. On treba da se dogodi. Ne, šansa, bravo. Da. Da istekne 5. Da. Pa to je nama potrebno da bi doživjeli katarzu kao drugo. Si razmišljao nekad, dobro, što se tiče policije, BIA, RTS-a, svega toga, to se više ne zna odakle bi se krenulo? Jesam, razmišljao sam kako bi se to moglo uraditi, recimo, kada bi došlo do promjena u ovoj državi. Ljudi me dosta, na primjer za MUP me dosta ljudi pita, pa kao kako? I ja kažem ne znam, jer sad ono što sam malo pre u nekoj polušali govorio za BIA kako ne bi osetili da je, i stvarno tako mislim, MUP ne može tako. Znači, nama policija treba. Policija radi 24 sata i ona je servis direktan građana, kakva god daje, mi drugu nemamo. Sad, da imamo neki problem, znači, ne govorim sad o protestima, nego govorimo o stvarnim životnim problemima, da nas neko napadne, da nam je neko nešto ukrao, mi moramo da zovemo policiju, mi nemamo drugog koga da zovemo. Jako će biti teško sprovesti korenitu i jednu ozbiljnu, kvalitetnu reformu u MUP-u, a da on nastavi u tom prelaznom periodu koliko toliko da funkcioniše. Zašto? Zato što je ovaj sistem jako dugo ustrojen. Mi sad imamo čitav jedan kadar rukovodeći, počevši od najnižih grana, recimo od nekih pomoćnika komandira po stanicama, pa sve do generala policije, koji su 99% partijski poslušnici. Ne može se za 2 dana stvoriti rukovodeći kadar u MUP-u. Ne možete vi možete da imate poštenog policajca i da ste vi sigurni da je on pošten policajac, ali i da je dobar čovjek i to, ali ja uvijek kažem dobar čovjek nije zanimanje. Ne može te takvog čovjeka sad staviti i dati mu da vodi Beograd ili Novi Sad upravu, samo zato što je pošten. On nema iskustvo u rukovođenju, znači on nije rukovodio nikada ni sa 10 ljudi, a sad ćete da mu date čitavu policijsku upravu. A opet s druge strane bit će teško ostaviti i ove koji su već ogrezli u čitavom ovom blatu u kom mi živimo. Ja nisam siguran na koji način će to biti moguće sprovesti, a da MUP i dalje u celoj toj priči funkcioniše. A da se ujedno prave veliki rezovi. Da li će to raditi onda, da li će se raditi sekventno, pa recimo prvo praviti ogromne reforme u samoj direkciji policije, pa onda, na primjer, ne gori nam toliko baš u sektoru za vanredne situacije. Da. Tu bi možda moglo da se malo pričeka, ali da se onda vamo prijene na posao, ali ti neki bolni veliki rezovi će morati da se, ma da, tu će čitave reforme morati da se prave. Neke jedinice treba ugasiti, taj JZO, oni treba budu ugašeni, tu nema priče. Znači, u toj jedinici, iako je neko do sad nešto... Jedinica za obezbeđenje određenih ličnosti i objekata. Koja se bavi sasvim drugim stvarima. Oni se bavi sasvim drugim stvarima, oni gepekuju ljude na ulici u kola bez tablica. Mislim, o čemu mi pričamo? I imamo tog nekog krička koji je umislio da je neki legija i onda on ide po ulici isto tako, on hapsi ljude. To je jedinica za... Takve jedinice koje cele ogreznu u takvom kriminalu, to je za gašenje. Znači, ne postoji način da se ona reformiše. Ugasite, ok, napravite novu jedinicu koja će da se bavi tim poslovima, ali ne smije više da se zove JZO. To se tako radi. A ljudi koji trenutno rade u toj jedinici, evo, ja ću se izvinuti ponaosob svakom pripadniku jedinice koji mi se posle ove emisije javi i kaže za mene si pogrešio. Ali, kogod je u toj jedinici sad, danas, a bio je i pre toga, ne znam, par meseci, ne može on meni da priča da on ne zna šta ta jedinica radi. Niti ga tamo neko silom drži u toj jedinici. Nije on pozornik pa da mora to da radi. Svako iz te jedinice može da uzme i da ode i da se vrati u stanicu, doći neko da ga zameni. Ti ljudi po meni više ne bi smeli u MUP-u da radi. Od krička pa do posljednjeg pripadnika te jedinice. Ne postoji opravdanje da mi neko kaže to je mala jedinica, nije to jedinica od 500 ljudi.
pa da sad neko može da ne radi, oni uglavnom su svi zaduženi manje više za te poslove. Tako da, takve neke stvari će morati bukvalno da se gase. I zakonski neke stvari moraju da se rade. Ja bih naveo samo jedan predlog. Sada najprljavije poslove koje policija ne želi, rade nekakve fantomske agencije za obezbeđenje, koje su preko noći iznikle, pretpostavka javnosti da ih čine ljudi iz krimogenih sredina ili ne. Imali smo ovih dana obezbeđenje u opštini Zaječar sa fantomkama. Ma ne, pa to... Mislim, stvarno, čuj s fantomkama. Ne, ja sam zadivljen koliko su ljudi u stvari, koliko još uvijek imaju strpljenja da trpe tako nešto. U redu je kad vi morate da trpite policiju, ipak je to državni organ i sad... Pa, mislim, da. Ali da mi uđe, ja stvarno ne znam kako bih odreagovao da sam gradski odbornik i da mi neki ćaci sa fantomkom uđe unutra. Mislim, stvarno, evo, ne garantujem za sebe da bih ja tu bio pribran. Prosto, to ne može čoveka da ne iznervira. U najmanju ruku. E sad, oko tih privatnih firmi za obezbeđenje, mi nismo ranije imali adekvatan zakon, kod nije to bilo tako regulisano. I onda kad je taj zakon donešen, to on je treba u stvari da reguliše tu oblast, da znači nema na divlje sad da je neko radi kao privatno obezbeđenje. I ja znam kad je to počelo, kod nas su dolazili, pošto licence izdaje MUP, ja su kod nas dolazili ljudi da im se, svakome se radila terenska provera kao kada treba postanete pripadnik MUP-a isto. Ne smete da budete krivično gonjeni, osuđivani, morate da dobijete pozitivnu ocenu od Ministarstva unutrašnjih poslova. To su uglavnom dolazili čak i neki sredovečni ljudi. Kako kažem, to su manje više portirske bile. To su bili portiri. To su bili portiri. A sad su to glavni batinaši. Ja nikad nisam mogao da znam, ali mene ovi impresioniraju stvarno. Ja ne znam koliko god se ja trudio da pokušam da skapiram šta će oni da urade, oni naprave tako nešto. I onda se neko od njih palo na pamet da od firmi za obezbeđenje kojima bi trebalo da rade portiri, ljudi koji su ili čekaju penziju ili čak u penziji, pa čuvaju neke banke, pa tako nešto, da oni njih, te firme, da im služe kao regrutni centri koje kakvim kretenima, kad moram tako da kažem, i da ih oni tu regrutuju i da onda oni njih šalju po skupštinama, po protestima, po čudima, ne znam nijak gde sve nisu bili, i da napune bukvalno kriminalčinama takve firme i da neki onda se pojavi neki Vlada Mandić, da on tu nešto kao, i on je postao faktor neki i on je sad, mislim, meni je to sve nadrealno, ali došli smo u situaciju da je gore sada, kada imamo zakon, koji čak i nije tako loš, zakon o privatnom obezbeđenju, nego dok uopšte to nije bilo zakonski regulisano ili je bilo regulisano, ali zaista loše. I sada, pošto su oni prešli igricu, da tako kažem, sada će nama trebati da radimo izmene čak i tog zakona kako bi se sprečile zloupotrebe na koje zakonodavac vjerovatno nije mogao da pomisli da će neko da zloupotrebi firme za privatno obezbeđenje. Da će od portirskih službi da napravi regrutne centre za ljude sa stadiona, sa ulica, sa ulaza iz noćnih klubova i da će njih da obuče uniforme privatnog obezbeđenja. Ja sam zapanjen. I zadivljen sam tom zlom podlošću koju mozak, verovatno normalan, ja to ne bi mogao da smislim, evo da sam 100 godina na vlasti. Ja ne znam da bi mi to ikad palo na pamet. Da ja sad kažem, sad ću ja od privatnih firmi za obezbeđenje da pravim odrede paravojne, parapolicijske, kako je god. Da, to su stvari parapolicijski. Evo, meni ne bi to nikad, pa ja da sam 20 godina vlast, to mi ne bi. A ne radi ti mozak na taj način. Ali internetom mesecima kruži fotografija, evo recimo, ko je mogao da smisli Čaciland? Sem taka. Jer ih je pao Čaciland. Pa ne, pa nikad. Da. E sad pazi, ti imaš jednu stvarno tužnu fotografiju, gde jedan pored drugog čuvara Čacilanda stoji očigledno pripadnik MUP-a. Da. A pored njega, takođe u uniformi
očigledni nepripadnik MUP-a. Uniforma ih ne razlikuje. Sem što je ovaj drugi stetoviran, nosi fantomku i tako dalje. Ali jedan pored drugog su. Kako li može da se osjeća pravi policajac, jer ovaj teško da je zaista. Jesi imao neku dojavu od kolega? Ja moram da nisam. Evo ovako. Ja mislim da ta teza da su nam u uniformama ljudi koji nisu u policiji, ja nisam za tu i mislim da nije tačno. Ali ovaj tip, vidi se, baš i istetoviran. Pa dobro, tetovaža ne čini čoveka. Da, ne, slažem se. Ne možemo na osnovu u ovo vreme ne. Ne možemo na osnovu toga da sad nekoga delimo da li on jeste policajac ili nije policajac. Ta fantomka je veliki problem i njoj sam ja davno, još pre 2 godine govorio da će, znao sam da će ovo, s tim sam znao da će ovo da se desi. I ne nose oni fantomke da bi sakrili pripadnike, to jest da bi sakrili ljude koji nisu pripadnici MUP-a. Nego se fantomka nosi da se ne bi moglo utvrditi koji policajac je prekoračio ovlašćenje, da se ne bi, znači da se ne bi mogao utvrditi njegov identitet, tako je, da se zastraše ljudi tom fantomkom. I treća stvar je da se policajcu obezbedi osjećaj anonimnosti, da njegova slika ne bi kružila po društvenim mrežama, jer verujte da je danas jako nepoželjno i društveno, nažalost postalo je društveno neprihvatljivo da budete policajac. I njima je, tim policajcima je mnogo lakše kada rade pod fantomkom nego kada im se vidi lice. I ja nisam siguran koliko bi danas policajaca stajalo na ulici da ne nose te fantomke. To je po meni a to da se dele legitimacije, verovatno se dele, ali ne u smislu da se oblače uniforme, nego da ih koje kakvi nose, da bi imao pa Koluvija imao neku službenu legitimaciju, sad ne mogu da setim koju. Jeste, to je neko inostrano. Onda lažne značke, kažem, policijskih sindikata. Znam, ona liči kao na ovu, ali nije. Ali mene ne bi čudilo ni da se daju, kažu vam da se daje... Ali što je zemunski klan, svi su imali značke. Znači, to nije novost. Bi ko zna ko radi, s kim oni sarađuju, to ne sam stvarno da garantujem. Ali za uniformu, vidite, ja dolazim iz Novog Sada, ja sam u kontaktu sa gomilom svojih bivših kolega. Vidite, nemoguće, prvo to ne možete sakriti. Ne možete vi od 150 ljudi da u 150 ljudi uvučete 20, 30, 50 onih koji nisu njihovi, prvo što bi ti ljudi to poznali, drugo, pa valjda bi mi neko rekao... Pa valjda bi mi neko rekao kad sam imao na kafi ili pijemo pivo, juče bio, neke budale nam doveli obukli ih uniforme. Zato mislim da to nije realno, a da tu fantomku sam nabrojao zbog čega služe, ali na konto one slike, samo da se vratim, to policaj... Nije mi ga žao. Znamo na koju sliku. Znam tačno na koju, da je ovaj Ščekić. Nije mi ga žao. S Ščekićem, jo, da. Nije mi ga žao. Misliš na tvoj kolegu? Da, nije mi ga žao. Zato što je pristao na to. Ja znam šta se mora, šta je naređenje. Ali znam i šta nije po zakonu. Ne može da bude po zakonu da ti stojiš unutar tog Ćacilenda, prvo šta ćeš ti unutra. Ako obezbeđuješ to, onda stojiš ispred onih čuda što su oni doneli. Druga stvar, samo to, ta nehigijenska naseobina je tamo protivzakonita. I ti stojiš i nemaš problem da stojiš pored nekog kriminalca koji drži u ruci čekić. Da je taj čovek uzeo, kad je došao sa smene, to je možda zatekao tako, pa da je napisao službenu belešku, gde je sve to zapazio, pa da je pitao tog sa Čekićem da mu je tražio ličnu kartu, da ga je legitimisao, da je proverio o kome se radi, ko stoji pored njega, onda ali da ti stojiš tu, da toliko sebe degradiraš, to je kao onda kad su ovi sebi dopustili u Kraljevu da ih polivaju šmrkom i oni da će... Ja za to nemam razumevanja. Nemam, i neka da mi je kolega s kojim sam do juče radio, nemam razumevanja, nemam problem to da mu kažem. Kako možeš sebe toliko da degradiraš? Ja razumem kad nešto, kad nešto moraš i šta je naređenje, mora se. Ali nigde ne piše da si ti dužan da trpiš da te neka budala poliva crevo. I da ti ne reaguješ na to.
Mnogo toga. I zato nemam, stvarno nemam empatiju za to. Ali evo, nisam hteo, ajde i to isto ti pitam. Pre izvesnog vremena desilo se stvarno još jedno veliko poniženje naše policije. Valjda jedini ko sme da ih bije nekažnjeno su navijači kluba voljenog vođe. Delije su prebile policajce, kako se kaže u narodu, ko konje. Stvarno su ih tukli i je li to iko izvestio o tome? Hvala Bogu da imamo društvene mreže. Evo, rekao Vasiljević, danas rekao Vasiljević kako rade na utvrđivanju identiteta. A kada dođe do sukoba sa građanima, policiji građana, onda identitet saznaju za 2 sata. I sutra ti ljudi ili u toku noći ili već ujutru budu pohapšeni. Kogod se očešao štit policijski, taj bude uhapšen. Taj napad, ne znam prvo zbog čega se dogodio, ja još nisam saznao, ali da je bio organizovan, bio je. Znači, to se videlo, da su dolaze sa 2 strane, pocepali su im kordon koji se nalazi u koloni, ovi su mi super što su pobegli unutra i što su ostavili kolege napolju, svaka im čast, da li im je neko naredio ili su sami, to je inače onako baš kolegijalno, što su ostavili tamo njih 15 da ih ovi makljaju sa stolicama i kamenjem. Ali tu se vidi to neselektivno postupanje, to je selektivno postupanje policije, gde smo mi imali na jednoj utakmici visokog rizika gde je ogroman broj navijača, imamo mali broj pripadnika policije, jer da je njih bilo mnogo, došli bi oni da pomognu ti, stiglo bi neko pojačanje, razbili bi oni te ljude. Oni su jedva uspeli da se uvuku unutra, znači niko im nije došao u pomoć. Dok s druge strane, nekad se dešava, ja sam bio svedok da dođe 150 ljudi, a da ima 200 oklopljenih policajaca. I da se drugačije postupa, ili ko ovo u Kraljevu, pa se prema ovima koji gađaju, pa da niko ne uđe unutra, da ne uđe taj komandir koji komanduje tim vodom, tom četom, da ne uđe gore i da kaže, ajmo sad, momci, lične karte, da vidim ko ste vi. Koji ste vi to koji gađate od gore, dok mi čuvamo tu i mi smo stali tu da obezbeđujemo mir i sad ste vi našli od gore. Mislim, to mu je zakonska dužnost. Znači, tu se vidi ta selektivna pravda koju sprovodi policija, prvenstveno policija. Ja sam gledao protest ispred sedišta sad u Novom Beogradu kad je bilo. I onda sam napomenuo, baš sam na jedan, nekom je zapalo, napisao sam tweet. I ja to stalno gledam, ali mi promiče da kažem. Kad god su protesti, gde imamo sad građane, pa tu je SNS prostorije, pa izađu ovi napolje, kordon stane i okrene se prema građanima. A leđima su okrenuti ka ljudima iz Srpske napredne stranke. Čekajte, niste vi došli da štitite te ljudi, prvo to nisu bake i deke tu, to su isto neki klipani koji, eto, na Novom Beogradu onaj napao nekog kolegu novinara, nije ni bitno, znači uzvraćaju ili počinju prvi, gađaju jajima, vi ste tu tampon zona, ne može kordon biti okrenut samo ka jednoj strani, nego ka obe, to je bio dvostruki, trostruki kordon, pa okrene se jedna strana ka jednoj, druga sa drugoj strani, ka drugoj strani, i opet vi nisu jasni ti policajci koji, odakle ti imaš uopšte poverenje u te ljude? Kako možda mu okreneš leđe i da ovaj pored tebe isto mu je okrenut leđima? Kako ne misliš u svojoj bezbednosti? To mene stalno nervira kod... Ja kažem uvijek, razumijem šta mora, ali znam i šta se ne mora. 5. novembra kad je bio veliki protest u Novom Sadu, kad su bili oni nemiri, neko je uzeo i spustio je dole čitav vod policije u podzemnu garažu, nedovršenu, da budu 3 metra ispod naroda koji je gore. I oni su trpali sat vremena, gađaju i kamenicama, sve oni ne mogu da izađu iz one rupe. A meni je jasno da neko nije, pa uče i ti policajci gde se postavlja kordon, pa da kad mu je rekao ideš dole, da mu je rekao šefe, pa ne možeš gore, dole da me šalješ. Pa dole nije bezbedno, to je gradilište otvoreno. I ispod sam onih nad kojima treba da interveniše. To su osnovne stvari koje se uče. Kako možete svoju glavu u torbu da stavljate, za čije babe zdravlje, to se ja uvek pitao. Jer nemoguće da je plata samo motiv. Ma nije, mislim, kakva plata, mi ne pričamo sad, pa nemaju oni ne znam kakve plate, to su plate oko proseka i malo ispod, običan policajac ima, nisu to plate, nego to je taj
to je taj neki iracionalan strah od gubitka posla, ovde kod nas još uvijek vlada to, to je državna služba, znaš, pa ko da je to sad neki, ne znam, nijakakav benefit, pa evo ja sam izašao posle 10 godina iz državne službe, pa nisam ostao ni gladan, ni žedan, ne živim ništa bolje, ali ne živim ni gore od nego kad sam radio ovaj posao, živim i sad s tim što zaradim i eto, to je to, ali opet drugačije. Uglješa, otprilike smo prešli sve teme. Ja volim, ja znam da ovo Fajter gledaju roditelji i gledaju mlađi ljudi, 18, 19, 20 godina, koji su sad na životnim raskrsnicama, upisat će srednju školu, upisat će fakultet. Imaš velikog iskustva i u radu sa policijom, radio si tamo. Šta bi savjetovao mladom čoveku koji se evo sada dvoumi i malo bi, draga mu je uniforma. Da, pa to jeste... Taj poziv jeste izazovan. Ja ne zovem, ja to i ne zovem poslom, već pozivom. To su pozivi, kao lekar, kao, ne znam, tako neka zanimanja, to su za mene pozivi. I to, mislim, to čovjek treba zaista da voli i da mu je to ono što je od uvek želeo da radi. Jer, zato što neće imati, znači, nikad neće zaraditi toliko novca koliko će sebe da uloži u taj posao. To, znači, to može da zaboravi. E sad, šta bih im savjetovao? Pa, mislim, nisam pametan. Ovo je jako nezahvalno vreme da neko želi da postane policajac. Ali bih voleo bi da ti mladi ljudi razmišljaju kao danas studenti. Da imaju tu svest u glavi i da ne slušaju te stereotipe, možda kojima su i sad izloženi, ja ne znam kako sad izgleda obuka, ali to da se mora slepo slušati nešto. Ok, nije policija teatar, pa da sad mi tu možemo da filozofiramo kako hoćemo. Ona ima svoj poredak ustrojen. I naravno da se sluša, naređenja moraju da se slušaju. Ali mora da postoji granica. Mora čovjek da kaže ovo neću da radim, ovo nije u redu, ovo nije po zakonu. To mora, i neka idu sa tom mišlju, neka postaju na taj način policajci i ono što bi im uvek savjetovao to je da rade na sebi, da bi mogli da znaju da primenjuju zakon onako kako bi trebalo da se primenjuje, jer onda neće sebe dovoditi u problem, neće građane dovoditi u problem i što je možda najvrednije kad čovjek zna, onda on ima samopouzdanje i onda on može i sa svojim starešinom da razgovara, a ne da ga on uči, a onaj ko hoće uvek može da nauči. Tako da, eto, ako sam im, ne znam da li sam im uopšte dao neki konkretan savjet, nije stvarno je nezahvalno, ali eto, voleo bih da tu kritičku neku misao, bez obzira što će biti pripadnici policije, mora da jer on je pre svega čovek, a čovjek je misleće biće. On nije robot. I ne može sutra, ako ti neko kaže da skočiš u bunar na glavu, da ti njega slušaš, jer budeš toliko glupav i da skočiš u bunar na glavu. Nego da kažeš sebi uvek, ujutru kažeš ja sam čovek, ja sam otac, ja sam suprug, ja sam sin, ja sam brat, to sam pre svega, pa sam onda građanin ove zemlje, pa sam tek onda tamo neki možda policajac ili ovo ili ono. Da. Pa iz tvog iskustva mogu da sad izvučem zaključak, to ima smisla dok ima smisla. Da. Je tako? Da. Jel može tako? Može. Pa odlično. Eto, hvala ti. Ja mislim da ćemo naše razgovore da nastavimo. Ovo je bilo jedno posmatranje, imaš tu privilegiju da si mogu da gledaš iznutra, iz polja, zato mislim da je ovaj razgovor sa Uglješom Bokićem imao posebnu vrstu kvaliteta i zato ćemo ga i nastaviti. Uglješa, hvala ti još jednom. Hvala vama. A vi ostanite naravno uz vaš kanal Fajter.